Bistro, kolege, bistro, jel udara što gođe? Onako, slabo. A da viš ja ono maca, petljaša sam na vatu u Banjsku, sve po 2 krkuši i to starke. Karamboli, ej. Napunio sam čuvarku za pola sata puno. Jes, boli ga, kurac. Života mi, a za juče me ubi neki maler, moram ispričat. Pričaj života. Juče sam bio u Mirničku da navatam mamce, postavio me Redovićan garam sopance. Uđe nešto u opanak ko čeda me žulja, ja reko kamenče neko kad ono parculja. Znači ima mamca gladim bradu, biće berićet, nađo ripče, žapče, rakče i vodeni cvijet. E sad polako mogu da idem na toplicu, kurbla mali gaz, palima 5 za 6-icu. Sretne me Stanimir, kaže Aman da ćeš sad u 3 lepe, si ćora, viš da nosim štapa. Stižem tu na petlju, ranac rasparkujem, mećem cvijet na udicu, odmah zabacujem. Nesta plovak, ja se mislim to je govedarac. Cimam vučem, trzam kad ono pičkarac. Ako uvatim još jednog, besim se s konopče. Kida me čuo Bog, opet pičkino poklopče. Da me snađete se samo oni zakačinju, a uz reku vidim na breklu mrtvu svinju. Stoka smo narod, pa tu se bre ribe mreste, a okolo po drveću sve plastične kese. Tek fabrika što ispušća kiseline razne, u toplicu pomo ribe i nikog ne kazne. Sve bi ja to odmah s budakem u čelo, onda bi bila bistra voda i čistije selo.